Kad bi ceo tok Nišave, makar ovde u našem kraju bio ovako uređen, bilo bi dobro. Pogledajte. Kako biš ono... Ovo, da prva frazira, moj Nišavo ti ja reku. Evo da je ti ja reku. A i ovo su sredili sve. Dobre, svaka čast. Nisam odavno bio. E, to je to. I ovo klizište je sanirano. I ovaj deo je uređen. I kej završava ovdje. Pa tu ima jedan deo, pa se onda nastavlja sve dotle. Dobro. Lepo.